Ćao svima, dobrodošli u novi klip. Ljudi, u današnjem klipu ćemo da istestiramo jedan, da kažem, mit. Sigurno ste vidjeli u filmovima, brate, dobro, manje više u filmovima, u crtanima, brate. Kako, recimo sad tako, hoćeš sad zajebeš nekog, da on, taj neko ne može upali kola, ne može da krene, ne može da ode. Kako da mu na neki način sabotiraš auto, da on ne može da krene. Uzmeš, gurneš po bananu u auspuh. Znači, uvatiš bananu, tap u auspuh i auto kao ne može da upali. I onda kao, pokušava da upali, auto neće upali, to je to. E, mi ćemo sad to da istestiramo. Da li može auto da upali kad mu muneš bananu u auspuh? Znači, bukvalno, ko je gledao neki od prošlih klipova, čak možda to je baš bio prošli klip, gde sam pričao čemu služi auspuh, to jest ne auspuh, nego ono, ona eksplozija, pa onaj dim od eksplozije u motoru što se dešava, da pokreće se, da radi motor, tu, tad, znači, kada eksplodira to, onda da bi izašao dim, izlaze na auspuh. E sad, znači, to bukvalno mora da izađe odatle. Znači, tu dim ne može ostane. Jebiga, znači, bukvalno, negde to mora da izađe. E sad, rendžin auspuh je isprvan. Znači, nema, nigde nije tepan. Ali svaki auspuh ima, na zadnji lonac, ima jednu malu rupicu, bukvalno, jebem li ga, kao možda pola nokat, brate, mali, recimo, tako nešto. Bukvalno zato što auto greje, auto je, ne znam, radi nas, zavisi od koji je motor, dizel valja 90 stepeni, benzinac 70-75 stepeni, tako nešto beše. Znači, to je velika toplota, a napolje, brate, sad 15-20-30 stepeni, razumeš, znači, velika je razlika. E sad, u auspuh ide vreo vazduh, a napolje je ladno, i tu se stvara kondenzacija, znači, ona para neka kao, i sad to je mokro, voda. I sad, bukvalno, ti da nemaš to, auspuh bi bio pun s vodom, brate, i crko bi, znači, odmah bi ne može metal i voda kad se povežu, brate, to zarađe brzo. Tako da, zato ima rupicu da ispusti on tu vodu, da iskape ta voda. E sad, tu je, bukvalno, ako mi zapušimo auspuh, tu će da ostane, ja mislim da će da na tu rupu da izlaze dim. Ali sad, da li može da izlaze na toliko rupicu, brate, to je mnogo mala rupica, onako, koliko kap vode da može prođe, brate, ono, voda da iscuri polako. Jer tu ta kondenzacija nije velika, brate, to ti je mala, brate, ono, kao na prozor, ono, kad vidiš, brate, kad je tu u sobu toplo, ovam napolje ladno, pa ono, stvori se ono kao kapi, kao niz staklo idu. Sitno je to, to je mnogo mala količina vode, zato je mala rupica da može izlaze. E sad, da li tu može izaći dim, to ćemo sad da istestiramo. Imamo tu jednu bananu solidnu, ono, probali smo da li može da uđe u auspuh, taman ulazi, taman je, znači, bukvalno će da ga začepi ono skroz, da ne može uopšte dim da prolazi. I, znači, to je, rendža je spreman, znači, šta ćemo prvo da uradimo? Prvo ćemo da, znači, bukvalno ćemo odmah, tako je bar pre to pokazano u crtanima, kako se već kaže, jebem li ga. Bukvalno stave bananu i kao ti ne primetiš i kreneš da upališ, ne može upališ. Znači, bukvalno prvo testiramo da li može da se upali auto sa bananom u auspuh. Evo, sad ćemo da ga naguramo. Evo tu rendža na auspuh, znači kao što sam rekao, on je full isprovan, znači nije pocepan nigde. Skoro smo ga sređivali. Evo, sad ćete da ga naguramo, znači skroz. To je. Ne može više duđe. Taman, ne sad, da vidimo da li će rendža da upali. Može će da ga izbaci odmah, jebeš li ga sad, ko zna. Znači da krećemo. Evo mi je ključ. I krećemo upalenje. Šta li će se desiti sad, pojma nemam, a baš me kopka, već. Kao da sam čuo nešto da je roknula, izletela je kao metak, a? E, jebi ga. Znači, ipak ne možete nikog zajebati upaliv kao mina, čak i brže nego obično. Znači, ljudi, veliki pritisak gurao tuda, taj dim. Tako da, zato ga je izbilo. Sad ću probamo ponovo, da je malo ovdje pukla, brate. Ću probam da je ponovo naguram, malo bolje tuda. Možda ga drugi put uspe da se desi nešto. Bar na crtoj rendži, ako ništa drugo, šta mi se. Aje, puče banana, jevi. Ali je zdabivane koliko god može. Dobro, malo pukla banana, ali se to ne vali ništa. Sad ću probam ponovo. Šta sam opet izbacilo, a? A jebi ga, ne može. Znači, bukvalno ne može. E, ali imam sad još jednu drugu ideju. Pazite ovo sad. Kresut je rendžos. Sad ću probam da ne guram bananu dokle radi rendža. Ali ova banana pokvarena, ne znam da imam da uzmem drugu. Coki, gdje si bet?
Evo, zapušio sam skroz, brate. I auto radi, ali kako? Gde izlazi dim? Kako sad ovo moguće, a? Gledaj, zapušeno skroz. Malo izbiva sa strane. Sigurno izbiva na tu rupicu, brate. Znači, ne možete ljudi zajebete nikog, vidiš? Ipak ljudi, ne možete zajebete nikog. Mislim, s bananom ne možete. Ba, možda ako i cepite gumu nekog, možda zajebete nekog dok promeni gumu, prođe pola sata ovo ono. Ali, sa bananom u auspuh, ne može se desiti ništa. Evo, vidjeli ste. Ili izleti banana, ili ako je staviš izbiva na drugu stranu tamo, na ovaj odušak, na ono, za vodu, za kondenzaciju. Ali, brate, da nešto desi, ne može. Jednostavno, znači, prosto ne može se... Sve je to rešeno, znači niko ne može da sebe. Jedino krompir možda da naguramo u nekom od narednih klipova. Pišite u komentarima ako hoćete krompir da probamo. Ali krompir lepo da ga naguramo, znači ono... Ceo krompir da uđe, brate, da u auspuh, da to stvarno lepo zadiktuje, da ne može stvarno dim da izlazi. A i ovde ne može, znači bukvalno sam pritisnuo sam ga, ovako sam ga zalepio. Evo ga. Skroz začepeno, znači jedva da izlazi neki, ne znam, 1% možda dim. Ovde pored ovo. Tako da ono... Jebem li ga, ali uglavnom ne može zajebati nikog na ovaj način. To je bilo to ljudi, hvala što ste gledali. Subscribe-ite se na kanalu, lajkujte video, zapratite nas na Instagram i vidimo se u narednom klipu. Ćao!